Iako se o društveno odgovornom poslovanju dosta govori, njegova suština nije samo u usklađenosti sa propisima i međunarodnim standardima, već u kvalitetu radnog okruženja i poverenju koje se gradi unutar organizacije. I to je na konferenciji poručio poverenik za zaštitu ravnopravnosti Milan Antonijević i on je večerašnji gost preseka u 18. Gospodine Antonijeviću, dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu. Gde je Srbija danas u odnosu na evropske standarde kada je reč o ovom odgovornom poslovanju i šta bi nam bio naredni, ali ključni korak? Pa, moram priznati da je mnogo toga urađeno i kada gledamo inicijative koje je moja institucija imala u komunikaciji sa različitim ministarstvima i službama i naravno i kroz sistem pritužbi koje smo vodili, znači negde gde smo donosili odluke o diskriminaciji i na određeni način zaista ušli u borbu sa svime time. Mislim da je ovo jedan otvorili smo Pandorinu kutiju. Pa ne, mislim da je ta kutija prilično udobna, naročito za građane Srbije i za radnike, jer vi na taj način unapređujete radna prava, menjate neke prakse, uvodite te nove standarde, a poznato je da je Evropska unija prva po tim standardima koji se i donose, kasnije primenjuju. Znači, to nisu papiri samo koje naša vlada usvaja ili Narodna skupština i zakone kojima raspravljamo, već zaista te neke prakse koje vidimo i na terenu. Ovde sam nekoliko samo inicijativa i preporuka mera koje smo imali, a koje su prihvaćene. Jedna je izjednačavanje položaja preduzetnica u pogledu trajanja porodiljskog odsustva. Znači, to su sve neka pitanja koja dolaze do naše institucije i gde možemo davati preporuke mera, ispravljati neke nepravilnosti koje postoje. Očigledno postoji spremnost i na strani. I to jesu najčešći kameni spoticanja. Kako da ne. I naravno propisi koji su vezani za napredovanje žena zaposlenih u javnom sektoru. To je takođe jedna pritužba koju smo imali nakon povratka sa porodiljskog odsustva i odredbe zakona koji je regulisao taj maksimalni broj zaposlenih u javnom sektoru, koji su nesrazmerno više pogađali žene i tako dalje. Imamo i dozvoljeni upis u vojne škole. Mnoga pitanja koja upravo govore o... Dakle, više se insistira na rodnoj ravnopravnosti, ako možemo tako jedno. Možda moja priprema više ide u tom pravcu, jer smo danas imali zaista jedno divno, odlično istraživanje koje smo uradili i predstavili o percepciji muškaraca prema rodnoj ravnopravnosti, pa sam možda još uvek pod utiskom. Okupili smo zaista sve institucije, od MUP-a, preko Ministarstva pravde, zaista naravno Ministarstva rada, centara za socijalni rad, međunarodnih organizacija i svih koji rade na tom zajedničkom poslu, pa možda zato malo više potenciramo. Šta, odnosno, koliko vaša uloga kao poverenika, kažete imali ste brojne sastanke sa vrlo pozvanim institucijama, koliko vaša uloga tu kao poverenika ima stvarni uticaj kada pričamo o promenama poslovnih politika kompanija, odnosno da li poslodavci zaista i poštuju preporuke koje dobijaju? Pa poverenik, to je institucija Poverenika za zaštitu ravnopravnosti, očigledno ima uspeha, to jest nesporno je ako gledate procenat ispunjenosti preporuka mera koje mi izdajemo, znači odluka i svih dokumenta koje moja institucija i po pritužbama vodi i postupke i sve drugo, 90% ispunjenosti. Čini mi se da je dosta visoka stopa. Mi sada zaista kao tim gledamo kako da i u ovom procentu gde nemamo punu ispunjenost preporuka, kako i da u tim oblastima razgovaramo i sa poslodavcima, i sa privredom, i sa naravno sindikatima, radnicima koji se takođe obraćaju. Mi pokrećemo i strateške parnice u nekim slučajevima, što ne znači da smo na suprotnim stranama u odnosu na neke institucije ili javna preduzeća, ali naravno da vidimo i stavove sudova po tim pitanjima. I u aprilu smo započeli taj strateški dijalog upravo sa privredom. Jednog dana smo se sastajali sa privrednicima koji zapošljavaju ogroman broj ljudi u Srbiji i njihovim predstavnicima. Drugog dana smo imali sastanke sa Privrednom komorom Srbije i tim bilateralnim komorama stranih kompanija, znači sve zemlje koje su itekako značajni investitori u Srbiji, imaju jake privredne komore koje vode računa o poštovanju propisa, ne samo Srbije, već i zemalja iz kojih dolaze. Tu govorimo i o evropskim zemljama. I s tim u vezi, kada pričamo o evropskim standardima, šta konkretno za poslodavce i zaposlene donosi upravo ta direktiva Evropske unije o transparentnosti zarada? Koliko je Srbija suštinski spremna za tako nešto?
Pa, ako nam je za utehu, nijedna zemlja Evropske unije nije za ovo spremna. Naročito u Zapadnom Balkanu, kad pričamo, pretpostavljam. Jeste, ali opet neke od praksi i neka iskustva iz prethodnih godina govore nam da se poslodavci sve više i više bore za kvalitetnog radnika. Znači, nije tržište rada neograničeno, vi imate smanjenu nezaposlenost u Srbiji koja vodi ka tome da vi unapređujete radno okruženje, da pružate maksimalne uslove, da razmišljamo i o toj srebrnoj ekonomiji, da razmišljamo o starijima, čije iskustvo se mora poštovati. Tu sarađujemo naravno i sa Ministarstvom rada i sa mnogim drugima koji imaju takođe mogućnost da na terenu i prepoznaju problem, da sa nama traže rešenja, ali ova direktiva koju ste pomenuli, ona upravo govori o tome da će radnici, vi kada dođete na intervju za posao, mislim da je to najznačajnije za naše građane, da vas više niko neće moći pitati šta vi očekujete od nadoknade, već zaista dolazite kod ozbiljnog privrednika ili na neka druga mesta, tražite zaposlenje i ne treba to da bude merilo da li ste vi podcenili sebe ili ne, već da poslodavac tačno zna koji je obim i opseg novca koji predviđa za pojedine pozicije i da vi tačno znate. Dakle, to bi trebalo u nekom periodu bude pravilo. Tako je, da. To će biti direktiva koja će se sprovesti i u našim zakonima. Znači, kao što ranije su mnogi pitali žene da li žele da zasnuju porodicu ili kako im je bračno stanje i šta sve planiraju. Brojne neumesna pitanja, da. To je takođe zabranjeno od prilično odavno i nadam se da nijedna od vaših gledateljki ne dobija ta pitanja na intervjuima za posao i ako dobija, mislim da i poslodavcima treba malo skrenuti. Tu hoću da vas pitam, koliko zaposlenih danas iz vašeg sada već dobrog iskustva imaju poverenje u institucije da prijave diskriminaciju, da prijave problem? Da li smo dovoljno osnaženi? Da li jesmo? Čini mi se da jesmo i da se svakog dana to pokazuje i po broju pritužbi koje dobija moja institucija. Poverenje nekako sadrži i ime institucije koje vodim, poverenik, tako da može iz toga treba graditi poverenje u institucije, a sa druge strane vi imate ogroman broj pritužbi u odnosu na ukupan broj, možda trećina dolazi upravo iz ove oblasti rada, što pokazuje da su radnici i osnaženi i prepoznaju sve više svoje prava. Što smo mi jasniji u nastupima i što više objašnjavamo, idemo, držimo obuke i poslodavcima i zaposlenima i razgovaramo sa sindikatima, to mislim da smo bliže rešenju problema. I što se više pravila primenjuju zaista na terenu, da ne ostane samo mrtvo slovo na papiru. Sa tim obično imamo problema. Tako je, ali i danas smo upravo imali jedan razgovor sa Evropskom komisijom upravo o poglavlju 23, znači o primjeni zakona, to je na nivou države, znači vlada i Ministarstvo pravde je to sprovodilo. Moje koleginice su bile na tom razgovoru. Znači mi s jedne strane donošenje propisa, ono što je mnogo značajnije, to je primjena i ovde, čini mi se, svi državni organi zaista više sada idu ka primjeni, jer jesmo uskladili ogroman broj propisa, mnogo je nekih novih praksi, mnogo je toga što moramo objasniti. Dakle, nećemo imati problema sa Evropskom komisijom kada dođe na red taj klaster, jel? Klaster 4, ne, mislim da, znate, teško je to, naravno, vi imate s jedne strane ekonomske interese privrede koji se veoma često sukobljavaju sa interesima radnika, ali kao što sam rekao, Srbija postaje zemlja koja više ide ka uvozu radne snage. Samim tim mnogo više će voditi računa o radnicima koji su sa naših prostora, da se nekako pružaju bolji uslovi, da održavamo i nekako i napredovanje i sva ona pitanja koja smo otvarali. I za kraj, samo da zaključim ovaj razgovor, šta je sada po vašem mišljenju najveći problem, da ne kažemo problem, zapravo izazov Srbije? Nedostatak regulative, političke volje, ekonomski pritisci ili sve iz društva na kraju? Pa, znate, globalni su uslovi nekako veoma teški i to je jedno pitanje u kome se i Srbija nalazi. Znači, tražimo odgovore na različite izazove koji postoje, automatizacija, veštačka inteligencija, sve ono što smo i videli sada tokom nedavne posete Kini, kada je i predsjednik i cijela delegacija zaista imala neke nove prakse. Ali ovde treba govoriti ipak i o svesti društva, ali i o svesti onih koji prelaze taj prag diskriminacije, bilo da se nalaze u medijima, na što smo ovih dana malo i ukazivali, ali i na drugim mestima, naročito na mestima odlučivanja. Nadam se da ćemo imati... Svaka sfera svoju meru da odredi. Tako je, da ćemo imati veći broj žena
na pozicijama odlučivanja i u privredi i u upravnim odborima. Tu su još neke mere koje tražimo, ali je očigledno... O tome u nekom narednom gostovanju. Na velikom prostoru i zaista mi je zadovoljstvo. Hvala i vama najlepše na večerašnjem. Čini mi se Poljsku, tako beše. Tako je. Imat ćemo uključenje uskoro. Hvala vam najlepše na večerašnjem gostovanju. Gost preseka u 18 sati bio je poverenik za zaštitu ravnopravnosti Milan Antonijević.